Mislim da smo bili ozbiljni, mislim da smo bili odgovorni. I mislim da smo, da se videlo na samom tokom dijaloga, videlo se da smo mi došli da razgovaramo. Da smo zaista došli da razgovaramo, da smo zaista došli da napravimo napredak. A sad ja, neka procenjuju Evropljani kako i na koji način je druga strana tome pristupila. Da dobijam političke poene time što ću da govorim loše reči ili da psujem po nekome, ne pada mi na pamet. Da vam ja kažem, ja to slušam već 8 godina. Ako mi budemo mogli da se približimo po bilo kom pitanju, bit će dobro, ali da sačekamo da vidim. Ne vidim da vreme ima bilo kakve veze sa suštinom. A suštinski nisam video predlog koji bi mogao da pomogne tome. Svakako ćemo biti posvećeni dijalogu.